Ćao dragi moji vežbači, moje ime je Lucija, dobrodošli na moj YouTube kanal u još jedan online trening. Ovom prilikom radimo tabatu, odnosno vežbe visokog intenziteta po intervalima. Pokazujem prve dve vežbe, nakon toga krećemo sa prvim krugom. Vi se polako pripremajte, a eto ja pokazujem šta vas očekuje tokom narednih 4 minuta. Ići ćemo kombinacija jumping jack i skok u čučanj, što bi izgledalo ovako. I to kombinujemo. Nakon toga idemo u pretklon, ali ne baš običan. Malo ćemo da ga zabibiramo tako što ćemo jednom nogom da iskoračimo ispred, ruke će ići na potiljak i odavde ćemo lepo, precizno da idemo u pretklon. Ono što je važno, slušajte moje instrukcije, dišite pravilno, udah na nos, izdah na usta i kada je teško, diši kao da se ništa ne dešava i to je formula uspeha. I idemo polako da se pripremamo zajedno za prvu vežbu. Staćemo stopalo do stopala, ruke pored tela i polako krećemo. Idemo jack, skok u čučan, jumping jack, skok. Diši, udah na nos, izdah na usta. Radi lepo precizno. Kada ideš u čučanj, oslanjaš se na pete i guraš zadnjicu nazad. I eto, završit ćemo svi zajedno. Protresi malo jednu nogu, drugu nogu. Idemo stopala do širine kukova, desna noga samo korak ispred, ruke na potiljku, kroz izdah idemo pretklon i gore. Izdah, udah. Kada idemo u pretklon, gledamo da maksimalno istegnemo zadnju ložu ovom prilikom desne noge i gledamo da su nam leđa pravo. I već je gotovo. Protresi malo i stegni. Vraćamo se vežbi broj 1. Krećemo. Diši duboko. Udah na nos, izdah na usta. Kad ideš u jack, kad su ruke gore, gledaj da malo istegneš stomak. Kada skačeš u čučanj, uraj zadnjicu nazad. Evo, još malo i gotovo. Protresi. Jedan udah, izdah. Stopala do širine kukova. Leva noga, korak ispred ruke. Na potiljku, udah i kroz izdah. Idemo pretklon i gore. Ovom prilikom istežemo zadnju ložu leve noge. Spuštamo se dok ne osetimo to istezanje, ali gledamo da zadržimo ravna leđa i da dišemo pravilno. I to je to. Protresi. Idemo još malo. Stopalo do stopala. Krećemo. Udah na nos, izdah na usta. Gore, znači, istežemo stomak u čučnju, guramo zadnjicu nazad i uživamo. Odlično. Udah, izdah, brzinski oporavak. Idemo stopala do širine kukova, korak ispred ruke na potiljku, udah i kroz izdah. Stegni zadnju ložu, desne noge. Još malo. Leđa pravo. I gotovo. Još po jednom. Protesi, stegni, oporavi se. Stopalo do stopala, ruke pored tela. Krećemo. Još malo i sledi minut, ali nakon pretklona leve noge. Idemo svi zajedno, još jednom gore, ajmo još jednom skok u čučanj i gotovo. Namesti stopala, ide jedan korak ispred, ruke na potiljak, udah i kroz izdah, idemo gore.
I gore. Diši. Isteže se zadnja loža, leve noge. Šmalo. Udah. Izdah. Udah. Izdah. I još jedan udah. I izdah. Malo odmori, popi gutljaj vode. Bukvalno ja pokazujem sledeće dve vežbe. Ide kombinacija. Suprotni lakat, koleno i odmah idemo na drugu stranu. Gledaj da radiš svojim tempom i još slede instrukcije. Nakon toga idemo u položaj za izdržaj. Ide desna noga do kolena desnog. Jedno malo otvaranje. Vraćamo se nazad i odmah druga strana. Polako, ali sigurno se nameštamo za vežbu broj 1. Desna noga ide u stranu, leva ruka ide opružena. Kroz izdah ćemo da spojimo lakat koleno i stisnuti stomak. I krećemo. Diši duboko, stisni stomak. Baš upravo tako, jako ga stisni. Rade mišići stomaka. Gledaj što preciznije da radiš, ali svojim tempom. Idemo dlanovi ispod ramena, noge opružene, u položaj za izdržaj, udah i kroz izdah. Korak desnom nogom, otvaranje. Vratiš nazad, ide leva, otvaranje. I to kombinuješ. Ako je teško, spustiš se na kolena, malo pomogneš sebi i radiš koliko možeš. I gotovo. Krećemo sada levom nogom. Leva noga ide u stranu, desna ruka gore. Udah i kroz izdah krećemo. Hop. Znači imamo preskok u sredini. Ako ti je brzo, malo samo smanji tempo. I vrlo je važno osjetiti stisak stomaka. Najviše u ovom delu ovde, kada se spoji lakat koleno. Idemo ponovo dlanovi ispod ramena, noge opružene. U jednoj smo liniji, desna noga otvori, pa leva. Diši duboko. Malo treba da osjetiš i rad lopatice kada ideš u otvaranje. Polako gore, nemoj naglo. Stopalo do stopala, ide desna noga u stranu, leva ruka gore i krećemo kroz izdah. Još. Diši duboko. Odlično. Udah, izdah. I polako dole. Namesti se pravilno. Krećemo. Polako radi, ako ti je ovaj moj tempo prebrz ili ne odgovara, slobodno uspori, svako radi u skladu sa svojom formom. Leva noga kreće, ali se prvo nameštamo, idemo leva u stranu, desna ruka gore, udah i kroz izdah. Ako je teško, radiš korak po korak. Ja ponovo ubrzavam. Stisni stomak i stisni. Idemo dole. Dlanove obavezno ispod ramena.
i u toj širini takođe. Udah i kroz izdah. Korak, otvori, vrati. Druga noga. Još. Diši duboko. Ajmo, još malo samo i to to. Idemo polako gore. Udah. Izdah. Udah. Izdah. I još jedan udah. I izdah. Malo iskuliraj, malo odmori. Stegni se ako treba. Popij gutlje i dva vode. Ja pokazujem sledeće dve vežbe. Kombinacija. Dva džeka. Noga u stranu. Dva džeka. Druga. Znači možemo i da idemo u opružanje ruku. Nakon toga smo dole. Dlanovi su na podu. Zadnjica na podu. Odižemo karlicu. Odižemo desnu ruku. Stisnemo zadnjicu kad smo gore. Spustimo se i ide druga ruka gore. I to bi bilo to. Možemo polako da se namještamo zajedno svi za vežbu broj 1. Ide stopalo do stopala, dva džeka i krećemo. I noga u stranu. Noga u drugu. Jedna. I druga. Diši duboko. Gledaj što preciznije da odradiš svaki pokret. I druga. Idemo dole. Sedno zadnjicu. Dlanovi su ispod ramena. Krećemo svi zajedno. Odižemo karlicu i desnu ruku. Spuštamo se. Ide druga ruka. Čuvaj zglob ruke. Nemoj previše da vršiš pritisak. Ako ne prija, odizanje ruke sa poda, radiš samo odizanje karlice i spuštanje. I to bi bilo to. Polako gore. Idemo stopalo do stopala. Udah i kroz izdah. Dva džeka i strana. Druga. Diši. Stisni malo stomak. Još. Idemo još malo. I eto ga. Dole. Namesti se lepo. Dlanovi ispod ramena. I krećemo. Polako. Podižeš karlicu. Ruku istežeš. Stisneš zadnjicu. Sunčaš se usput. Precizno. Što preciznije možeš. Polako gore, nemoj naglo, bez naglih pokreta. Odmah jedan udah, izdah. Stopalo do stopala. Idemo. Još. Diši. Opet dole. Još malo, veliku većinu posla smo odradili. Idemo svi zajedno, nema stajanja. Radimo ovo zbog sebe, zbog našeg zdravlja, odnosno jačamo imunitet. A dobro, malo i zbog fizičkog izgleda. Izdah, kada podigneš karlicu, polako gore, idemo još po jednom. Udah, izdah, stopalo do stopala, idemo, strana. Gledaj da što više opružiš nogu u stranu, ali ako ne možeš baš jako da podigneš, nema veze, podižeš koliko možeš. Udah, izdah,
Idemo još jednom dole. Namesti se dlanovi ispod ramena. I krećemo polako. Podigni karlicu, protegni ruku, kao ujutro kad ustanemo iz kreveta. Samo je malkice zahtevnije. Nije ništa strašno. Još. Diši. Odlično. I polako gore. Pršljen po pršljen. Čim se opržiš, udah. Izdah. Udah. Izdah. I još jedan. I izdah. Pokazujem posljednje dve koje vrtimo u četvrtom krugu. Idemo ovako, kombinacija suprotni lakat koleno, jedna strana, druga strana i leteći džek. Nakon toga idemo dole, radimo vežbe za stomak, kružimo nogama u jednu stranu, povučemo kolena na grudi i odmah idemo u drugu stranu i povlačimo kolena na grudi. Brzo gutljaj vode, jer se polako nameštamo. Stopala do širine kukova, ne šire od toga. Krenut ćemo desna ruka, leva noga i krećemo. Hop, hop i leteći. Diši. Tempo po sebi. Stisni stomak. I još malo. Lepo, precizno. Završi. Idemo. Sed na zadnjicu. Možeš na dlanove, možeš i na podlaktice. Noge opružene. Stisni stomak. Idemo jedan krug. Povuci. Odmah krug u drugu stranu. Vučeš kolena na grudi. Diši duboko. Stisni stomak. I završi. Tako je. Polako gore. Pršljen po pršljen. Vraćamo se. Vežbe broj 1. Kreće leva ruka, desno koleno. Hop, hop. Hop, hop. I gore. Izdah, izdah. Skok. Izdah, izdah. Još. Idemo dole. Ako je teško na dlanovima, radiš na podlakticama. Noge su i dalje opružene. I krećemo. Kružić, povuci. Kružić, povuci. Diši. Stomak je stisnut. Izdah. I još. Bravo, idemo. Još malo. Stopala u širini kukova, desna ruka gore. Leva noga, ajmo. Hop, hop. Leteći. Koncentriš se na disanje. Koncentriš se na svaki pokret. Još. I dosta. Hajmo dole. Namesti se. Opruži noge i krećemo. Crtamo jedan krug. Povlačimo kolena. Drugi krug. Kolena. Svaki krug menjaj smer. Ako peku noge, malo samo odmori. Pa nastavi, ali pokušaj onda više da se koncentrišeš na stomak. Idemo gore. Krenut ćemo levom rukom, desnim kolenom. Istegni malo stomak. Idemo. Hop, hop. Gore. Još, još. Diši duboko.
stisni stomak. I bravo, još jednom dole. Dlanovi su dole. Noge su opružene. Idemo jedan krug, biraj koju ćeš stranu, povuci kolena, stisni stomak. Znači, kontrakcija je u stomaku. Pokušaj da smanjiš napetost u kvadricepsima i da to lepo prebaciš na stisak u stomaku. Povuci i bravo, bravo. Pršljem po pršljem gore. Nemoj naglo. Čim se opružiš, udah, izdah, udah, izdah, još jedan, i izdah. Bravo, svaka čast što ste vežbali sa mnom, što ste odradili nešto više za sebe u odnosu na juče. Ukoliko nije dovoljno bilo ovo što smo sada odradili, možeš ponovo da pokreneš ovaj klip. Ako je dosta, obavezno nađi klip sa zagrevanjem na mom YouTube kanalu i stegni se sa mnom i to je to. Vidimo se, ćao!